Pa ima Aleks, hoćeš ti stavim? Ne, nek ti Aleks stavi. Stavi, kao ovaj, da. Da, ali ovo ću da ga sam stavim, da ga razmuljem. Stavi ga, sad ćemo. Evo ovako. A, kako je gledam? I sa maskicom ovako. Dobro, i da mogu dao. Ma bebe, ko te jebe. Imaš još 20 minuta. E, a došla sam te pitam da li imaš za Aleks cigaru jednu. Krizira. Znaš da ti ne bi tražila, ali... Sad se krenula da je poljubim kao fora, crveni karmen oba imamo, ali nije mi uspela. Šta ima? Ništa. Ne, samo me zanima da li je... Grijalica je stigla, što je najbitnije. E, grijalica je stigla. Mogli bi malo češće da dolazim ovde preko dana blame s tobom same da blame. A sutra nedelja, ceo dan da zablame-o. Pričamo tako priča, pričam ti šta se dešavalo kod mene u životu. Samo da ne pominjamo onu. Ne. Nego ovako ove moje doživljaje i to. Tako ti meni pričaš. Ali moramo... Šta? Šta moramo više? Da ne bude više, znaš, to, nego da bude ne... Nešto drugo. Da. Sad razmišljam šta. Kakav sam ravaku, a? Rođena sam u stvari, ja da sam ili dobra riba, bila bi ozbiljna kurva, ona, ali i profi. Da, bila baš ona mala, niska, da. Tumbasta, i ono, vodila bi, svega što ima. Bila bi tipa, gledaj, znači taj fazon. Suraj. I to, razumeš, taj high class, što bi rekao naš brat. A da sam muško i da imam penis, pff, druže, gledaj. Znači, kupila bi futrolu za penis. Matura, da ne stavljam ništa više od šminke. Ne. Dovoljno. A šta ćeš, a ti stiglo sve? A ti stigli kostimi i sve? Pa stigle su košulje za nas iste tri. Dobro. Šeširi. Dobro. Njima nešto... Veže košulju. Misliš da je veže? Da. Da je ne obučen? Obuci, ali je veži. A možeš i ovde da je vežeš. Možda bolje dole da je veže, ma gore neko... Ali pošto sam videla da Dino ne nosi košulju, možeš da napraviš od jedne... Ovo ne nosi? Ne. Samo kožni prstok. Ma mora i košulju. Na golo telo nosi. Ali fora nek podvije rokave. Da nosi košulju, može da jede govna. Dobro tri iste košulje, da budemo isti. Jer, a fora je? Zato što je efektnije. S košuljom. Da, ako imate svi iste. Svi iste. A ti možeš i da je vežeš da se različiteš. Hoću, a gledaj, ti možeš i da je vežeš. Mogu da je vežem, mogu struka, mogu ovde da je vežem. Da, mogu da, da. Sad ću još tam bolje stojiti. Daj meni, ja ću nositi. Treba mi dezodorans. E, ovaj je odličan dezodorans. Da. Najbolji. Stavi ćebe preko glave. A? Ćebe preko glave stavi. Pa, kiša pada. Da. To... Još sam razbacala, ne vezi. Nema veze, aj, očistit ćemo. To, tekst... Ne, samo da stavim ovaj. A da skineš to s očiju, ne? Ne, ne, to mi ostaje. Neću se to vidjeti s pošeširom. To je da ono kao zatirži, znaš. Aha! U, da, ne vidi se. Ne vidi se, još kao šešir stavim, još se to. Da. Ja uzimam i ogledalo. Što nisam htjela da kažem koliko je sati. Kao dete. Umazala sam se u lijepo. A smješan je kao bioskop. Da. Smješan je, baš da. Smješan. Što je smješan mi iza. Ne možda mu se ne nasmeješ, brate. I mene, on je mene danas iznervirao i posle 30 sekundi me nasmejao. Jer uvidim tamo, on ovako sedne i ovako meni. Pa ja rekao, dovedeš me do ludila da ti jebe mamu, da, maminu. Da, danas bila ne. Znaš koliko sam bila nervozna. Ali nisam bila nervozna zbog toga, nego zbog ovih smarača, razumeš? Ma dobro, ja sam sve pojma. Mene ubiju ovi pojam tipa... Više volim kad neko ustane i jebe manu nekog i bude svađa i bude dinamika nego da priča nešto čisto da bi rekao. Tu ja puknem. Nemam više živaca, bre. Nemam toleranciju, bre, više za ove civile. Nemam, brate. Ajmo. Što bi rekao, mi će civili. Gde bi u ruci vodka? Ja ovo prošle godine vidim. Mi prošle godine vidim. Znači, što je dobro. To ne daj prošle. Marijana?